I really forgot about this thing. I'm sorry. To je dobro. Iskreno. Uroše. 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 Liče. Dobro. Lepovi padaju. To volim. A ne znam ovo. Oh my god, UHC, napokon! To je to! Da nije ovo malo previše, a? Pa ja mislim da jeste iskreno. Scenarios... super. Border 2000, druže, moguće? Kako tako border... Kako? Kako? Čuje se zombi, braću. Jo. Ne znam li ovo napada. Ne, a? Gepl, hvala. Ovi ne napadaju, ladno. Da, ovi ne napadaju. Kako su oni olakšali ovo. Imamo Gepl, to volim. Eto, ima i late join. Kako ljudi misle na nas, majko moja. 87 igrača, vraćam UHC. Vraćam UHC u scenu, na scenu. Ne znam, pričam. To je dobro. Uruši! A lika jebate. Uruši, umret ćeš, idiote! Gle, umire lik. Kakav mental. Suffocating wall. Help up. Respawn. A što sam umro? Zašto si kreten, otko znam šta ti se desilo. Pitao sam ih da li mogu da te respawnuju da si bio AFK. Ne znam šta ti se desilo, piše da si nešto u zid zveknuo, ne znam koja bolest. Piši, reci, can you respawn me, I was FK. E, pa znaš šta možeš, brati? Uđi na Not Crkev account i samo late join i to je to. Samo požuri, jebi ga 7 minuta, do 10 minuta možeš. Stižeš, imaš još minut i po, stižeš. Aj, let's go, idi. Šta je bre ovo? Samo idi let's go, klikni let's go. Imaš još minut i 20, stižeš. Idi Minecraft Java Edition ono gore. Ne to. To. Play. Ajde. Ajmo, nek se pokaže sad tvoj kompjuter. Dobro. Imaš još... Evo, minut tačno. Ujebem te usta. Aj, ulazi multiplayer. Debil. Nisam ni stigao da mu kažem koliko ima, on već ušao. English, ajmo... Late join. Kosa crta late join, late join. Kosa crta late join. Bravo, brate moj. Hvala, brate moj. Dobro, kako si zaginao nešto, piše da si izveknuo zid ili nešto. Bože sad. Ne, ja sam bukvalno samo što sam stigao, vidim ono, umro. Ne, gledao sam ti livestream, ali nisam u tom momentu video. Periferno sam video da si crkao, ali ne znam što je desilo. Nevjerovatno. To volim. A ovo border 2000, buraz ja na 1800, pa jebem ti. A bio si centar bukvalno na onim koordinatama. Ej, jebem ti lebac. A dobro, šta, to ti je super. Bak suzni. Nije, to ti je super, imaš ono full diamond lagani, sve skupiš. Ja našao gepel u čestu. Bravo. Hvala, nije loše. Sad treba čekati meplove, ali? Bukvalno brzo padaju. Možeš i preko širsa i to sranje, ali brzo padaju i ovako. A možda i ne padaju brzo, nego... A ne, da, padat će ti brzo. I ti imaš taj bajon ko ja. Što znači, ti si blizu mene, jebote. Ja sam ti minus 1200 i 1000. I minus 1000, mislim. Top. Dalje od mene, tu dobro. Evo krave. Ja gledam šta je ovo belo, ovo sise, jebote. A to lika šta govori. Evo i Minecraft. Neš verovati, ne znam, ni ja sam kako znam. To je dobro, ali lažem jebote. Šalim se, nema Minecrafta. Ovo je dobro. E, ali olakšali su mnogo, ko debili, brate. Ja bih volio da ima ono, da je baš vanila UHC, da moraš da pečeš iron i sve. Ja bih to volio iskreno. Ovo, meni je to njes. Pa njes, razdruži se, lenjivac jebem ti. Sve te brzi. Ali, brate, da ti sve olakšaju, ovo je nevjerovatno. Evo, ni, ne napadaju te ni spajdari, ni niko, ništa. Dobro, to već jeste sranje. Ništa, ni zombi, ništa te napada. Prolaziš pored njih, neće napadaju. Samo stoji ko mrtvi. Bee. Evo je buk. Ajde vidimo. Jel daju ovce bukove? Dajmo do buk. Ne vrem. Pa nije ti to još i ran, druže.
Jebi ga, ne moraju baš toliko da olakšaju. Evo ga, evo Diamonda. Jedan. Jedan, preko. Koliko mi treba Apple-ova? Ponas, ja imam... 30. Dosta ti je, druže, šta radiš? Ja šta radi? Strašno, sad bi Luka rekao, strašno, brate. Strašno. Dobro. Kaže, kakav si ti nosonja za neka. Kaže, bi li te usta, kratko noga. Debil. Rat moj, vidi, bez X-raya sam našto da imam. Što se čudi, kao toliko je loš. Da. A ne, naš sam i ja, ali samo jedan, tako da ono. Bravo. Hvala. Evo, manjši. Kako ga nađem ja? Nađi. Samo trčao pravo. A. Pravo kroz X-ray. Pa nije baš sad, tako. A. Druže, stvarno nema Diamonda, sjebali su Diamond Rate. Fireless. Fireless? Da. Au. Ja krenuo da gorim i vidim ništa. Ah, ovo je već priča, evo Diamonda. I ovo je priča, evo Diamonda. Jebote, znaš ovaj... Gledaj ja neku seriju, znaš. Aha. I neki kao bogataš, ono... ovaj... Bogataš lik. I opasan kao zajeban, kao da li mafija neka nešto. Aha. Pa kurvar ono, znaš, a ima neka likuša, loži se kao na njega i ona kao s njim u vezi, ali bukvalno likuša glupača, on je iskoristjava, a sa drugim ima svoje one kurve neke, znaš. Dobro. I priđe ona njemu i kaže ona njemu kao, raskidamo, kao, ne želim više ništa s tobom. I on se tu nadrka, baci je, siluje je lik, siluje je, i samo vidiš scena sljedeća, on se oblači, ona sva se trese, plače i sve, i kaže on, sad smo raskinuli, kaže. Jebim ti sve kad sam ono vidio, znaš koji imbecil, koja boleština, vrate moj. Sad smo raskinuli. Kakav debil. Dva lika su mi u kevu. Uskoro pa se nešto ničeg sveći. Sam breaking na Diamond Swordu, jebim ti familiju smrljivu, brate. Ali ovaj kopa do mene. I još PvP beži od mene u pičku mene. Još neko kopa. Vidi ga što će da me uguši, mento. Šta je bre koji kurac? Napiši u Hellpopu... Na šta mi sve dao? Vidim, jebem ti mater! Vidim šta ti dao! E, jebem te usta, retardirana. Au! Da me jebeš, brate. I kurac mi stavio. Pa dobro. Nije da se buniš, iskreno. Izgleda te zna lik. Od ranije. Vidim. Au, brate, on me zajebao. Hvala, bajo moj. Što ti je dao sve, majke ti? Leggings, helmet... Kako nešto. Sad kad mi izvadi Diamond Armor, ono pro 4, vrde. I ubije te, to je dobro. I samo napiše, šalio sam se. Imam stack Apple-ova i jebat. Pitam se ko ti dao, stvarno. Da. Dobra, ja nije loše, 3 pisao sam proti 4. Idemo, Protection. Protection. Projectile samo na kapici, vrati. Evo mi sviđa. Ovo ja volim. Samo da te ubijem, ljubi te baba i to je to. Sad izrekta me ono, poznam. Blok trepate. Vidi ga, kako je. Ubi ga, druže, tako. A najveće što ja gledam tvoj stream, a ovdje ništa, stojim. Prejako, naložio si jako. Lik, kako je upalio Ridge, bret. Pa vidio sam, dosadno mu štećiš. Kako si ti stekovan, zemljače? Dobro. Aaa, super. Imam pro 2 piece. Evo mi ga lik neki dole, brad. Imam sharpness 2. Power 1. Power... Imaću power 3 bow. Dobro, imaću sharp 3. Samo pazi, nemoj baš one obiju s diamonde. Pošto ovdje je bukvalno... Ovdje je bukvalno greota da dobiješ ban. Zato što... Nijedan server nema ovako dobar... Tačnije loš anti-X-ray. Još kao nova sezona, kao znaš se, novu sezonu otvorili i ja rekao joj, možda bolji X-ray, ne, ništa. Kao da su ga samo ugasili i vratili. Nije loše, respekt. Kao sam ja pička. Ako sad nije fireless, majke ti ga nabijem. A nije fireless više? Nije. Možda zbog pipija. A izvini, ja nisam pokupio anvil. Bravo, majmune glupi, retardirani.
Ostavio sam Manuel negde, brate. Dobro. Oj, evo te, šta mi je s tim ostavljanjima? On uđe, meni pukne internet. Ideš li ti u crkvu? Tebi Bog ne može da pomogu. Dobar sam bio, dobar sam. Debil. Ta je bila dobra. Hvala. Uvijek. Jano, dajmo da. I to sam legit ih video. Ozbiljno. Imam snima, pokažiš ti. To je dobro. I stvarno, big respect ovoj maloj debilke, ovoj tonkici. Što ga je likuša istalkovala, našla mu ime, sve mu našla, druž. Na šeri, otkud? Pa ona je bila našla sve, da je ovo ono, još pre jebote, na početku ono, malo te ne. Kako to? Našla ga na Facebooku. A ovo. Vrati, imam Sharp 3, sad ću napravim Pavre 3. Bravo. Hvala. A si full diamond? Da, full pro 2 skoro. Samo mi pro... A ujebem te usta, ja ne mogu diamondu ga nađu. Samo proti jedan kapica. Ja boli me kita, nek me banuju. Pa dobro, evo i vidjeti. To je dobro. Treba mi 3 još. Čuj, nek me banuju sad kad igra na srkivom akauntu. Koja pička. Kako bi bio oprezan da igra na svom materu. Izvini srki da. To je dobro. Što se Lem iznervirao kad je skontao da si hakuo. Da, da, da. Samo držiš, jel? Držim. E, majko ti držim. Brate, našao sam Envil, onaj stari što sam postavio. Ja sam bolestan. Onaj stari Envil sam našao. A šta, kao nisi mogao napraviš novi njega, razumim? Pa ne, napravio sam ja i novi, ali sam sad našao i stari. Aha. Vratio sam isto mjesto gdje sam i bio. Još nešto? Ništa više. Ćete me podigati? Neću, neću. Valjda. Mukica, kao kaže, još nešto? A u druže, šta si joj radio? Odo gore. Sharp 3, Power 3 i to je to. Jedan diamond mi treba, diamondisali vas usta, brate. Kako ste kvan ti? Pa... Jedan, 3 pisa pro 2. Pa dobro, kao i ja. Ovdje ne možeš se popneš, druži. Ali problem je što imam samo Sharp 2, a ja neću da imam ništa. I onda ću nekom da jedem namo. Pa dobro, meni daš kill i lagano. No da. Bilo da sad da ti dam kill. Dajem te usta. Pa volim. Meni lik dao kill i onda dam tebi kill. Pa logično. Inverzija. Još logično priča. Pa inverzija, druže. Ma jebala ti mu da ti je. To je Amor govorio, kaže inverzija. I kaže on kao inverzija, ne znam ni šta to znači, kaže. Ne znam ni ja šta znači, ali dobro. Pa ne znam ni ja. Dobre. Dobre. E, kako volim kad imam kill 400 FPS. Pa dobro, šta imam ja? 400. Evo, 561. Dobro, Bajo, da uključimo i da snimam, jebi ga. Ne možemo tako, kume. Evo ga lik, gore na krovu. Na krovu? Pogodio sam ga. Ima 10 srca, hey ghost. Ajde vidi koliko ima srca, molim ti. A ne, ima 10 srca, ja sam bolestan. Jesi ti čuo što sam ja... Ne, jebim ti mater, pogodio me. Što ti sad rekao, bro? Pazi, ja kažem ima, kažem koliko ima srca i kažem vidi koliko ima. Mislio sam, vidi koliko ima kilova. Zavozao si me, bro. Zavozao sam samog sebe, druže. Vidi koliko ima kilova. Ko? Hey Ghost. Hey Ghost? Da. Ima... Ne znam, ne piše na ovom. Super. Nema ga na KT-u. Joj, kakav si ti mali kreten. Pa nema ga na KT-u zato što... Pa kako da kucam? Nikako. Nikako, brate. Čedim kako ćemo ovo. Evo, šrinka me. Mene. Šrinkalo me, aaaaj. Jo, evo ga još neko. Da nekim debilom na šrinka. Pogodio sam ga. Povlačim se ja odavde, zajebi. Ja idem da fajtam ovog. Zajebi ovo, brate, povuci se, Ivane. Ovu neću ja da ga fajtam. Pogodio me. Zašto je lik takav? Dobro. Zašto se lik ovako ponašao? Evo ga, gin tonic. Molim, gin tonic? Sad ću da jebem gin tonika. Eno ga tamo. Bude mogao. Ovo je neki Nemac, brate, ima nemački cape, ima pičku. Sad ću da mu odaram pičku ako bude mogao. Možda i Španac, ovdje dosta ima Španaca. To je moguće, ali što ima nemački cape? A to ne bi znao. I što geplaš na babu svoju, dođi vam. Da, 500 namočnik. Ajde bre, pičku, nemoj da bežiš. Pem ti što, majke. Srba.
Inte po metaži. Ali vidi ga koji smarač lik, jebem te usta baš vrat, neće da me fajta. Ovdje inače možeš i da hakuješ ono i sve snage, neće da te detekve. Ono mislim, CPS si to da znaš. Ali pa nemam sa to. Znam iz nekih razloga jebi ga. Aha, znači i to radiš pičko? Ne. Aha. Ne, samo u hitnim slučajima. Da. Ako baš on hakuje, onda i ja mu ubacim. Da, ovdje ne može se radi i refresh on isto bih. Mislim da ne može zbog cheat breakera. Brate, izgubio sam ove debile, brate, ali to realno? I ono 0-0, brate, nema nikak. 500 je random shrink, brate. Ja sam u shrinku, brate, neće me shrink. Kako si izašao, kad prije, druže? Pa shrinkalo me bilo i ubacilo me u to stobu, kao. Ekstra. Bitno sam ja 1000-1000 ovdje, super. K'o da stojim u mjestu, jebate, šta je ovo? Jel' ima nekoga ovdje? Kokoške, to volim. Zato ja više volim kokoške. Naročito batake. Jebem ti mater! Sliza mi došao! Jebem ti mater, jebem ti sve, jebem ti sve. Uroše. Desi. Sve ću ga fajtam da ga silujem. Šanim se. Koji si korde, bre? Čekaj. Druže, ovo je kritična situacija ovdje. Geplaj. Jeba sam ti sve. Uruše. Preživio sam. Lik je bolestan, brati. Ne znam, stani. Sad sam u pički materine lijepoj. E tako. Izvukao sam se. OMG, brate, šta mi uradi lik? Al moguće. Druže, odjebi od mene. Ovaj neki kvanti. Ajde vidi koliko ima kilova i to. Kvanti, kako kucam koliko ima kilova? Pa ne znam, valjda KT kvanti. KT. You. On je stekovanio od mene, brate, definitivno. Kvanti ima 2 kila, brate. Pa da, naravno, brate. Lik je prestekovan. Ima sharp 4, minimum. Minimum sharp 4 ima bolesnik. Ne znam što da radim, brati. Bilo pa mi pa umeš. Pa, desi. Čekaj. Pa, bilo bi lepo da mi pomogneš, pitate 5 puta, desi, čekaj. Minus 570 i minus 700, jebo majku. I povuka se sad, iz nekog razloga. Evo, vidim. Ali ne znam. Ali imam da pešačim jedno 600-700 blokova. I šta kad šinkaš sad? Koji kurac? Pa ništa, da sačekat ćemo. Al brate, lik je razvaljen. Dobra fora. Ušao mi lik u cave, misli kao da ću dođem s njim. Sladak je. Druže, šta mi je napravio? Šta mi je radio? Šta sam uradio? Če, to beš je lani, jes? Šta sam uradio? Živo moj bim ti matavom. Na drve tu sam, dobro. A gdje si? 400, minus 400, ne, 400 poznek. 400 poznek. Poznek, ja nek pozi, jebem ti lebac. Au, druže. Baš smo u problemu, bajko. Znači, kvanti, brote, ima sharp 4 minimum, soma znaš. A ja imam sharp 2, super. Jebem ti sve. Pa kako bi ti odao baš pomoći, ljubite, brate. Ne znam, ali sad ću doletim na clean, kopić ketina na 0-0. Brate, lik mi je ovdje, idem na lika dole. Evo ga. Mrtav je. Nije. Nije mrtav, jebo mu ja mater. Nije mrtav. Dođi vamo. Ne. Ja sam bolestan. Sam ja bolestan, druže. Tako je. Druže, ne mogu ga ubiti. Daj vamo to, sharp 3. Daj ovo. Golden head. Power 1. A možda da te rodam, brate mili, jebo majku, pičku, brate. Gle, ne mogu ga pogodim rodom. Normalno sam se vratio, super. Ubit će me lik, brate. Imam pro 3 piece.
Jel znaš? Desi bro, jebi ga sad. Mrtav sam bro, te gotovo. Daj rodaj ga u pičku materinu neko. Ne mogu da ga pogodim rodom, to je problem. Mnogo sam loš. Joj. A gledaj, ja opet gledam tebe. A da, umro sam. Jebem ti se. Au, šta sam uradio, brate? Šta sam uradio? Šta... Ne, šta sam uradio? Znam, brate, znam. Joj, bukvalno rodam, brate, ne mogu ga pogodim rodom. Ne znam šta je ovo bilo, ali velika sam motiva. Izlazi s ovog crkijevog akaunta u tripički, mateš. Spremi si ti za onaj drugi server. Kaže, a NMG, JBG, nisam kući. Super. Ti napiši KTJ. Pa ako razume, razume. Joj, šinka 100-100, majko moja. My mother. Joj, si, mogu si dođeš da specaš malo, ja? I onako će sad 100-100. Jedem. Pa nećeš pecati jezikom, druže, i ustim nekom tam. Jede. Preko. Želim jedan level za pro 3 piece, hvala. Pa ovo je nevjerovatno, ovo je nevjerovatno, evo mi ga lik. Ajde se fajtamo. Ajde da se bijemo, dođi vamo. Idem njega da bijem. Motherfucker, I choose you. Ajde, brati. Joj, Uroše, daj uđi, molim te, samo mi kažeš koliko ima kilova i to. Eren Paloma. Ne seri. Pa da, linkovali se. Pizza mala linkova se s njim. A ovaj Black. Ne vredi, brate, ne. Dobro. Pogodio sam ga. Pogodio sam ga. Pogodio. Pogodio. Jeplaj. Ima jak bow, jebote. Omega. Imam samo 12 strela, vrati. Dobro. Ajde, fajtaj me, druže, vidi ga. Hoće na high ground. Ne seri, druže. De ne seri, brati. A daj, jel moguće ovo? Bukvalno imam lika. Dođi, brate moj, dođi. Dođi, mama. Jel me jebeš? Oh. Tako je. Power 3, power 3. Želim te strele. Omega. Da, ovo ne može niko da mi lutuje, super. Si zagino? Nisam, brati. Ajde. Ne! Nisam gledao srce u pičku, mater.